Ljubav mi nema prijatelja. Hajde sad. Čekaj. Nijede da se prestaviš lažem. Za početak reći nam kako se zoveš. Ja sam Grigorije. Šeljav. Vlado, te tvoje pripomino si zadrži za sebe. No, da sam o Grigorije. Ja sam Grigorije, pecik poznat, hajduk. Dobro, Grigorije. A šta ti znači za hajduk? To mi je deo prezimena. Dobro, neka ti bude. Sedi na mesto. Grigorije, raspred što pre da prebiliš u drugovo. A tu da po njemu sve kako treba. Hej, poslušaj, šta? Igraš tu futbol? Ne, ja igram futbol. Jesi li vidio nekad pravu futbol? Imam bubomanu kod kuće i basketaru. Bio sam u košarkaškoj reprezentaciji škole. Pa šta si njoj radio? Držu na košu nepade. Kako se zoveš? Marina, kako tebe zovu? Meni se Grigorije ne sviđa. Glupo je. Zašto te grizi? To je lepše, zar ne? E, mali, ajde držimo. Šta je? Ajde, prijatelji si devojčice. Dobro, ajde, nemoj da se ređe. Ti iskulir. Ti stanoviš na prvom. Muđer da zoviteš. Se boraviš? Ne, moj. Neke, se ona posle bude kako ti nisam rekao. Dobro, rekao si mi. Ako nemaš ništa drugo da mi kažeš, idem. Stani, nisam nam završio. Dobro, ajde, nemoj da me smaraš. Ne zanima me ni Vesna, niti jedna druga devojčica iz ove škole. Tako da... Šta ne znam? Daj, Sjelju, utronio si se, a? Ne, nisam se utronio. Dete, nešto je, pobiti se samo da bi se pokazala snaga. Kad to shvatiš, javi mi se. Hej, ti novi, ajmo napne pikom basket. Sigurno nisi gori od tebe, od njega nema gori. Vesna nema, sva sreća kad pomenio školu. Stvarno bi mogli i mene nešto prsti sebe. Ajde. Kome da ostavim duks na čuvanje? Meni. Ja ću ti čuvam. Pokažeš i upadniš, na tablu, piši.
Brzina automobila se povećava sa 36 km na 108 km za 10 sekundi. Izračunaju brzanje automobila i pređeni put. Nasiči, gotovi! Ko to priča? Kako je to glavno? Ovo je čuveno, nevijek, kaos, osunut. Ko je mi dao dozor da priča? Nasiče, o to mislim, završio sam ovo. Kako to rešavaš? Da imam ovo? Zato si prepisao. Brzo, planuj, pokuši, brzo. Ali Nasiče, ja nemoj da prepišem. Glavno je na sutra, da vidim glavno. Volim da ti tako sami. Vas, kako to ponosiš? Nasiče, ja sam uradio zadatak, a vi mi niste rekli da li je dobro ili ne. Vidi, vidi, molim. Otpuno dobro. Znači dvije tačnice. A ti si novo čas u školi, jedan. U višu školi nisi pričani da gledam što trebam za dati na tako. A, jesmo, nastavit ću, nego sam se malo zbunio i uplašio se. Uplašio, šta ti imaš da se plašiš? Šta si ti, muškarac ili bebica? Sam neću valjda da mozda te priča. Šta je, kada se naduvao? Pa ti nisi normal, kako se ponašaš? Ja ću te nutiti pričanju u njegovšu, do sad i još nikom. Nastavit ću, molim vas. A, meni nije ovo sasvim jasno. Tebi vezmite može da bude nekako. Ovo ovde? Ne znam kako si danas ovo. A ti, marš na mesto, gdje se naučiš pristo razponaša. Pitaj ima moje mesto. Pa kako vam je to tako? Čuti budala, čut ću te. Ali Vesna! Šta Vesna, baš si mentor, umela nam. Jel ti sada jasno, Vesnice? Jasne, hvala. Puno ti hvala, Vesna. Ma, ništa. On se na taj štos lako fali. Kod njega ne prolaze akrepi i totalne glupete. Vidit ćeš već.
pa se ono vrati da spitamo, šta ćemo sada? Dobro, Verice, idi na mesto. A ti, Kajim, da čujem, šta su to uradili? Užas! Skandal! Za 20 godina službe nisam doživjela ovakav bezobrazni. Koleginice, dozvolite da obrzam stvar, da ne gubimo ni vi, a ni ja u čas. Kajim, ti ljudje neće objasniti šta je to uradili? Pa ćemo na razum da razumimo. Dakle, Kajim, u čemu je stvar? Nisam dozvolio gospođi nastavnici da me pretrese. Gospode Bože, pa to je previše! Ja sam gospođica, pecikoza. Koleginice, dozvolite da nas deka porazgovaramo o ovome? Posle času. Hajde, sedi na mesto. A vas, koleginice, molim da se ne uzdravljavate previše. Kaju će biti kazni onoliko koliko i to je zaslužiti. I još nešto, da vas zamolim. Ja probleme rešavam sa čitanjem odeljenja. Ako postoji neki problem, obavestite mene i to ovo. Nemojte deka da šalite kod direktora. Nas dve smo uvijek lijepo sarađivale. Sledi čas imat ćemo razne zajednice. Svi me sažete. Ali je za mene ovdje jedan problem mnogo veći.
Hajduk je rekao da je čitao pismo svog najboljeg druga. A ima li on ovde dobro, ne najbolje, nego bar dobrog druga ovde u našoj sredini? Kako ste ga primili? Da li je on treba platiti još uvek sjeljevi kozak? Da li je on stvarno deo ovog rada? Deco, verujte mi. A za nastavnicu ne znači. Hajduk je naš, to se samo neki duvaju, ali on je naš. Je li tako, narode? Tako je! Ne znam se, baš mi briga za njega. Oto zbog mesa, a tebi krivo. Dobro, dobro, da završim. Jedan problem smo rešili, a što se tiče zaljubljivanja, to ćemo drugi put. Evo, izvati mi se slaži, jel tako? Verice piše, budući da je Grigoriju prva greška, odeljenska zajednica je odlučila da prođe nekažnjeno. Ko je za? Ko je protiv? E, moj Hajduk, videla sam ja da ćeš ti meni lepo ući. Dede, ne duri se. Pošto si ti mama, ali mora da naučiš kako se druži sa beogradskim sekundom. Ovdje su ti drugačiji, ali su drugo isti. Kao i tako došli. Dobri ili loši. I još nešto. Mislim da bi voleo da provedeš dan sa drugovima iz naše škole. Ako je tako, neka ti bude. Puštam te da sutra ne dođeš na časove. Puno vam hvala, razredna. Razredna? Smem li što da vas zamolim? Izvoli. Da li mogu da sedim sa Hajdukom? Ti? Da. A šta nam to Hajdu kaže? Dobro. Ako je tako, neka vam bude. Ali nemojte da ovo premeštanje bude loše po vas i čitavo odeljenje. Thank you.
će biti lep dan, mogli bismo do Kališa, to. Kako, a u školu? Pa tebe radi napustila. Dobro, to znam, a ti, kako ćeš ti obrati časove? Nisi znao da sam danas bolesna. Čim sredim za opravdanje idemo, važi? Pa važi se. Ne kapiraš, šunjao se za tobom, baš je džubre. Dosta, Verice, ne znam kako sam drugo. On moj džub, on, ne kapiraš.
hvala, posle ovoga ja biram. Verite, vredi! Nego razredna, šta ćemo mi sada? Đorđe i Petru, ko znači dobiti po 5 na 8. To je mi dobro. Vesni, ne mogu da me opravim, jer mi je donela lekarsko priznanje. Svo troje su me razočarali. Žesto. Ali šta pomaže? Glupa varaža. Lako je s njom. A smešno vam je ovo što govori. Briga vas za mene i moje uvrđenje. Čekaj na. Da vam objasnim ja, a ono.
Ali nas se stalno sad izoriš. Da. Ti da čutiš! Ko te šta pitao? Tako. Sada ćemo decu naučiti koje su to najvažnije vrednosti kojim treba da težite u svojem životu. Hajde, reci mi, koji ti najviše vrednosti težiš u svom mladom životu? Lovi. Čemu? Snapte ovo, lovo do krava. Lovo jedna. Ali ja sam... Maš, primitivčina balkanska. Ljubav je najvažnija u životu. Ni besosećeni, granzivi, maloletni masturni. O ljubavi su pevali svi najveći pesnici. Antički, srednjovekovni, realistični, romantični, moderni. Duše, da li si nema muškaraca koji znaju iskreno da vole? Pa nema ni dobrih pesama posvećenim ženama. Bez obzira na to, ljubavna poezija je još uvek živa. Svi ste vi nekada čuli ili čitali neke ljubavne pesme. Reci mi, koje pesnike ljubavne poezije znate? Horator, pa dobra te. On piše erotske budale, baja da nasmice. Željko Samardžić, te ga voli moja mama. I moja. Vasko Popa. Tako je, Vasko Popa. I upravo ćemo o tom... Šta je ovo? Olivera, kako je to se letaj to vamo? Srpki nekog zila. Ko je te prilja u svinjari? Ko je vrat do? Stavit ću ti me, nećeš obmanuti. No, stavit ću, ko je ovo? Koleginice, evo vaš divni razum mi je priredio ovo. Ko je bio ovako majstor, neće da kaš? To sam i očekivala. Onaj ko je ovo izmestorisao, meni će sam da se javi i detaljno sve objasni. A sada, deco, po drugi put ove godine imamo primjer. Ovo je naša nova drugarica. Pošto smo imali priliku da primamo nekog raz, ne bi da se ponavljam ono što sam kazala. Mislim da Roberta neće kenuti hajdučki kao neki ovdje. Hajde, kako to da se sam? Mastice, Vesna i ja smo malo pričali, a Nastica se odmah razmislila i... Odlično! Usvojam vaš raspored sednjaka, koleginice. Roberta, nekako i duša. A za ovo, umetnik će sam morati da mu se javi i sve detaljno objasni. Pa, devojčice, da čujemo kako se zoveš i odakle dolaziš. Zovem se Roberta Lukić, a dolazim iz Zemuna. Ovo ti je žestoko ime. Živo ti ću, umeš li ti da budeš malo pristojniji? Ustaj mi stoj! Ne manite nastavnice, navikla sam. To su obične licenjare iz pubertetlija. Slažem se sa tobom, dragi mudra devojčice. Najizad je ovaj razred dobio neko pametno. Moji. Mata, molite mene sa sve. Ajde. Brate, ova nova sedi sa tobom, a Vesna se vrati kod mene, molim se. Imaću pored sebe lepu i dragu devojčicu. Sedi. Čuj ti, nedotalica. Ti kliniš da spojaš osobe nekom drugom, a mene za ubicu. Namisli i tako brzi vod se pregazi da te i čačku neće dobiti. Ako je nastavnica rekla da sedimo zajedno, tako će biti. I ne plaći se, mene ne mogu. Slušaj, mačkice. Ti kod mene ne igraš prvu poslu, samo da znaš. Tebe ona dubina žlata sredila. Sri ste i muškarci si.
dođi kod nas, naša društva me sede. Šta je sad? Ajde, znaš ti sam, ono sa Vesetom ti je glupo, drugarski ti kaže. Bo i ja sam poverao Roberti, ona je za veliko džubre. Himalaja. Pomiri se sa Vesetom dok još možeš. Ti svud, svud mora da se umeš, ja ne mogu da... Hej, hajde, buđemo. Slušaj, Roberta. Mogli bi večeras negdje da idete? Pa, ne bi ja, ko da bi ti? Pa, mogli bi da pozoriš da? Pa, mogli bi. Što se večeras daje? Mislim da su neke ribarske svađe. Pa, mogli bi da idemo, a koliko? Onda večeras u pola osam ispred naroda. Kaže. Mogli bi? Da,
ga više zvati Selja. Da će za vas nekoliko degena uvek ostati Selji ili Koza. Pojite to što. Ajde, brate, izvini. Ajde da budemo tati, šta je bilo bilo? Vali su tati, ajde, ajde. Nisam se najčešće. Pusti se način. Ja sam zvala. Istina, ćeš umeta konkretno. Bate, ne tupi! Devojčice, poslušajte se, navrćate pažnju u pubertetu. Ti dalje? Nije, ona je mrak. Ja sam mrak, nego... Hajde da pokušam malo umirati. E, što da umirati? E, pa no. Dobro, hajde. Hajde da pokušam. Nije moje da se mešam, ali ja sam da si tu. Ti lud za vesku. Kimale, ja sam siguran... Ti, vas je sigurna sam. Uvek mora da se mešaš negde. Vrti. Onako što ti ovdje priđe me kada vrti. Bravo, deko! Ja ću malo da vam smetim. Da li me prima? A prima. Dobro, kapiraš. Hajdu, možete li snušti? E, klinci moji. Ipak je vama najteže. Himalaja, idemo mi skuvaš pala. Hajdu, kreni u akciju. Vesna, dođe ti kaži nešto ovamno, ali bez ovih posmatraca, koliko pa izgledaš? Šta je poslanik, kapirila si misija? Čule, što kažeš ti kad je... Nemoj da to raš višku, gdje nije mjesto, može lako da... Zadnje ako smiješ. Aj, pa što možda da rečim, samo da kažem. Vesna, dođi mojom izgledu. Poljubite se već jednom, pa danas nima se žuči. Thank you.
Pogledajte.